Kaj te zanima nekaj? Da, recite, šta evo, sad radite? Evo više, ovdje leže, ovdje leže, ovdje mu je gumica, on leže. Za kaj odslučaj, ako ovaj leže, zablokiraj, počne se vrtiti u vanjskom kućištu, razmeš, ova gumica provrti i ne uništi kućište, čovje, znači to je jedan zaštita. Ne, ovo tu je kolektor, sad ga baš pregledavam jer mi ne izgledi baš najbolje. Ovo je rotor, ovo mu je paket, ovo su namuti ventilator, ne. Kuš, ovo ti je nareznica, električna nareznica za narezivanje navoja na cijevima za vodoinstalatere. Kužiš, stari, znači vi se dosta kužite u sve te stvari. Malo da se kužim, neću. Dobro, vi ste, jel vi imate licencu za radit? Ja imam, ne? Pa, mislim, ono, jeste, šta ste, znači, mislim, električar, srednja škola, ili ste možda išli u elektrotehničku, ili ste išli na... Ne, srednju imam, srednju i ono, imam puno iskustva, ne. Ha, čekajte, koju srednju? Pa koju ovo, ekonomsku, ne? U svakom poslu je bitno dobro naplatiti, ne? A ne mislim, imam ja znanje iz elektronike, elektrike i hidraulike. Jer imam sam jednog starog fapa, ne? To je moj stari, on je bil autoprevoznik. Mislim, bavim se s autoprevozom, on je bil postolar, ne? Tak je, zato to je sve ostalo od Noniča koji je bil zidar, ali isto bil kupil tog fapa kak je bil zidar, ne? Mislim, ono, i tak smo svi oko tog fapa naučili delati struju i hidrauliku, ne? Da, čovjek kući dok je živ. Je, čuj, nas da nema, ono, na selu jebilja. Tad je bilo na selu, ja sam sad došao tu... Na malo veće selo. Ja sam sad došao tu prigrad, ne, tu se lepo da živjet. Ne, ali ne, kuć, znam sve delat, ne. I se da živjeti od ovako popravljanja firme? Mislim, imate vi da vas prvo pitam da li je obrt legaliziran i sve legalno, jel? Pa tu mislim, ne bumo sad, no... Joj, vi radite. Pozdrav, nema. Bog, gospodju, bog. Bog. To je moja majka, ne, ona je, pazi. On sad je u redu, ne, inače, došao sam, kad smo ju zemi, Marin, kad smo te pokupili gore u Vrapču? Hm? Često je, se pogleda. Ne sjećam se ja to. Ne, ja kaj bu se tečala, ne, kad si bila, kad si bila smirena, ne? Pod sedativima. Na dopu je, na dopicu, ne? Pa čujte, ja preživljavam, ne, mislim, da se razumemo, ne? Ja sam iz imućne familije, ovo kaj ja radim iz gušta, ne? Meni je to u zglobov je ušlo, ne, ja ne mene se ostaviti kad se vide ove, ne, šrastigera, ne, tome, ne, ja s tim moram raditi, ne. Ali ste, recimo, da neko sad dođe i hoće tražiti puno firmi, hoće R1, da li ste sposobni vi to onda udovoljiti? Pa razumeš ti kaj tebi govorim, ne. Pa ne, razumijem, ali ja pitam čisto... Ovo ja ovo ne bom čovjeku niši za računom. Pa rekli ste sad da ćete uzeti evo 1500 kuna. Pa to je kafanski, ne, ne, to nije sad ono da bu on tu nekaj to na račun, ne. Mislim, to bomo mi nekak druga prebili, ne, pa evo recimo konkretno vidite sad, ne znam, neka susjeda vas ide pita da popiturate stan i šta vi... Susjeda ima ovdje nema problema, ne. Dobro, evo, susjed. Susjed isto, valjda ima ženu, ne, pa bom se s njom dogovorio, ne. Čovjek sami se, ne, pazi. Ne pituram stanove, ne. Volim ovak neke mehanike, neke čisto na, pred... Piturija, to me uopće ne zanima, to sebi popituram, ak da, ne, ali mali moj, on je... A znači imate obitelj, znači treba to prehraniti? Ženu imate, djecu, kažete, mali... Sad sam re, Vesna. Vesna? Vesnica, moja Vesnica. Pa nešto... Moja Vesnica vam se bavim... Ona vam traži ove neudomljene pse, životinje, ne, tim se bavim, tu je jaka, ne. I tu mi dosta love ode na to i mislim, ne znam, je prošli mjesec je kupila nekih 50 dekica. Mislim, kaj? Pa dobro, to je lijepo, pa to je humanitaran posao. Znam da imamo apartmane i sobe, ali... Mislim, kaj deke, 50 deka, kaj pa nemam u Gorskom Kotaru apartmane, imam na Pagu, ve. No valja, kuž. Pa to znači, znači vi iznajmljujete? Pa normalno, ne, pa kaj bu, pa moraš pazi, ej. Moj deda je bil Židov. Po maminoj strani, ne, on je naučio, moraš trećinu love imat u lovi, znači vrednosti. Trećina nekretnina i trećina zlata, ne. Nekretnine u centrima, glavne, ne. Znači vi ste dobro situirani. Pa normalno, kuž, kaj. Ti velim. Pazi, ovo sve kaj delam, rekao sam ti, ovo delam za zajbancu. Da bi mi dan prošao, ne? Evo, kaj, evo, sad sam ti rekao, da bi mi dan prošao, ovo sve delam, ne? A dobro, taj sin kojeg spominjete, on je u školi, je tako? Neću, on mali ide s fakulteta na fakultet, svake godine novi fakultet upisujem jer je baš na ovom profesor ga zelo zub, ne? Mali je pizdek da ga nema, ne, mislim, stvarno, ne. Ja ne znam da li on fukam uopće. Pazi, on ima, ja ne znam, morao bi Vesnu pitati, ali on ima sigurno jedno 19-20 let već. Ja ne znam kje on fukale.
Kej, mali pitak, znaš kak je svila? Dobro, pa svaki će... Ma kej, ja sam, pazi, ja sam igral nogomet, ja sam išil negdje, plivanje, kajak, razumiš, ne. Trebaš se bavio se, kej, njega ne smiješ dunut, on je mlečan, sad svila je neki. Jebal te Bog, ne, to je nevjerovatno kakav je malo. Znači, vas su tukli kad ste bili mladi? A nisu mene tukli, nego sam ja tukal, ako baš hoćeš, ne, ja sam uvijek bil baraba, ne, mislim, nisam ja bil neki ono manijak, razumiješ, ali ako nisi bil, ako si ti ono, kužiš me napol, jebi ga, ja sam stisnul zube šaku pa sam te zveknul, ne, pa pazi, moj, ja nemam svoje zube, pa nije to od kikirikija i bombona, ne, razumiješ, to sorry, sorry, ja se stisnul, pazi, ja od toga, on, ne bežim od toga, mislim, pazi, ne želim ja njemu da se on tuče, ne, ali jebote, Bog, moraš imati neke svoje stave, moraš ih braniti. Ne, ja sam uvijek branio svoj stav, jebote. A ko je vaš stav u životu? Pa, ne bitno, ima stavova milion, ovo, bilo čemu, mijenjam stavove, razmiš, jebitki. Ali ne dam nekom krtenu da me vuče za nos, ne, ka, ono, da govori nakak nije, ne, nije, neko nigdje nije bil, ne, sad bi mene učil tamo gdje sam ja bil, kako sam se trebalo ponašati. Odmah ide mi sve na živce, jebote, kujiš. A nemojte se uzrevati. Kaj ste vi struke? Kaj su, čim se vi bavite? A ne, mi smo evo za emisiju snimamo, znači, čime se ljudi bave u Hrvatskoj i kako uspiju preživjeti. I tako malo pokušavamo snimiti neke emisije da vidimo da li to evo, ima, znači da li ima crnoga, sivoga, recimo, tržišta, kapitala, znači rada na crno i tako dalje. I to, evo, čisto to, znači, mi nećemo vam objavljivati ovo ako je to, znači... Čujte, ja se uopće ne bojim da mi to nekaj objavite, ne, jer ovak, ja ovo radim mom frendu i od ovoga ne bu niješ, ja i on budemo možda negdje popili si jednu pivicu, ali to budemo mi, ja i oni ovak i onak napravili, ne, da se radimo, ne. Čujte, ovak, sad kad ste me već pitali, ja vam rekao, mislim, ne budu tebe, ja sam i tak i ovak po familiji milioner, ne. Oče? Mi smo dobro stojeći, ne. Od davnih dana, uviš, Moj djed, on je još za Hileta brusil dijamante, sam ti rekao, bili židom, ne. Jebi ga, ovaj ga je pustio, pomilovao ga, ne. Jebi ga, dedeku su ostali neki dijamanti u žepu, ne, jebi ga. Tak je krenulo, ne, više, ne. Znači, vi imate dobro zaleđe? Zaleđe, a boga mi i upside nam je u jako dobroj poziciji da nikad ne bude u zaleđu, ne. Čuj. Mi smo situirani, ne, ali, mislim, ja sam situiran, da se razumemo. Moja žena, pazi, pa to malo. Ona misli da imam neke pravo na to, ma da, ona ne zna kaj je pospisala, ne. Ja sam s njom napravio predbračni ugovor, kaj ona zna, ona sirota, znaš, misli sad bu ona to nekaj tu delila, ma ja joj veli, ne buš ti niš delila, ti buš delila onoliko koliko ti ja dan, ti jasno, ne. A mali isto, mali, sad bi ovaj auto, sad bi onaj. Pa kaj mali, pa kaj ti ne znaš kupit cvikalicu za bus jeboti, pa smate ti buš auto vozi, ne znaš parkirat, ne, no ne znam. A koje auto je, koje auto sam ovo recimo kupio? Pa kupio sam onoga Audija nekog, kaj ti ja znam, a nije neke strašne, neka onaj sportki, neki petica, ne, kaj ti ja znam meni. Pa dobro, nije to mala stvar sad. Pa čovjek nije mala stvar, ali ne, pazi, mali nema motor, razumiješ, nekak mora pojebati jebote, onda nek se s tim autom jebe, mislim, ja sam njemu rekao, Dario, ti ne buš jebala. Jebal buš, aj auto bu jebal, ti ne buš niš. Jebate, koji mislim. Mi imate očito neke frustracije iz mladosti, pa na sina to prebacujete, a kad mu tako, mislim... Nema frustracije, nek vidim kak je on limitirani jebote, kej. Kej, pa trebaš biti borac, ja mu sve nabavljam jebote, kej. Najbolje da mu ja gače skinem da mene nagunu, ne mislim. Najgore im je to kad nisi fajter u životu.